Početak nedelje doneo je kišu, ali i nedoumicu među prodavcima da li će moći da prodaju robu na poljoprivrednom vašaru. Na njihovu, ali i sreću kupaca, oblaci su se razišli i u ulici Majora Tepavca i ovog meseca ponuda je zadovoljila potražnju. Od antikviteta do brusilice i ostalog alata, sve je bilo na prodaju. Sad je kiša, pa malo slabije. Dobro, stala je kiša, sad malo su ljudi izašli. Vidjet ćemo, trebalo bi da bude još jedan. Da li možete da pobedite kišu nižim cenama? Pa ja imam kvalitetan alat. To nije baš toliko jeftino, ali sam od takve vrste alata dosta jeftiniji od drugih. I ostali prodavci očekivali su dobru posetu, uprkos lošem vremenu. Sjeli smo tu na auto do 8 sati. Posle 8 smo izneli robu, sad nema kiše, hvala Bogu. Biće orda, biće dobro vreme. Vidim, već spuštate cenu. Ajde, normalno, evo, 150 na 120. To normalno. Do kraja dana 100? Pa je moguće, moguće, sve je moguće. Zavisi kako kome treba para. Nama kad treba para, daj šta daš, ispod cene. Kad ne treba para, onda već idemo gore. Pristupačne cene ima i roba koju pravi Valentin Ribar. Pred praznike i letnju sezonu imaće puno posla. Sve od roštilja za 1. maj, za Uskrs, sve za što treba, znači, od za prasiće pa i ovo meso što se peče na roštiljima. U pravom trenutku ste došli. Upravo tako, upravo tako. Pa često sam ja ovdje, ali nisam bio od januara, znači bilo hladno vrijeme i onda nismo dolazili, sad to je to. Koje su cene? Pa pristupačne imate, možete od 2000 pa do čak 150 evra da nađete roštilj, znači zavisi kakav roštilj uzimate, kojeg materijala. I na ovom poljoprivrednom vašaru na pojedinim tezgama prodavala se polovna garderoba. Gde se prodaje jeftino roba, 100 dinara parče i birajte kako hoćete. Pa imali posle? I pa tek sam došla da izvineš, nisam pravila još pazar. Sad će moći, birajte vi, ja vama poklanjam. A kakva je ponuda? A? A kakva je ponuda, ovo je kvalitetna garderoba? Ovo je kvalitetna, sve iz Austrije pile. Evo ti, evo ti. Sve si iz Austrije, moja deca tamo radu pa donesu šalju. Evo ti, pogledaj majici. Roba, kako kažu naši sagovornici, uglavnom stiže iz Nemačke i Austrije. Cenetke su nove, iz Beča donete, 600 dinara. Komu? Da li ćete spuštati cene, s obzirom na to da je loše vreme, možda ljudi nisu toliko raspoloženi pa da malo spustite naravno, i cene? Naravno, uvek sve. Iz inostranstva u Obrenovac stigli su i antikviteti. Lampe, lustere, lutke, slike i to je tako, positnice ove druge ima isto. S obzirom da su antikviteti, verujem da i cene nisu niske. A pa nisu sigurno. Koliko košta jedan recimo luster? Malo jeftini. Luster imate od 50 evra, 30, sve zavisi. A lampe? Lampe su, imamo 100 evra, 120, 70, 50, sve. Pa zavisi kako se pogodimo, muserija i ja, ako se dogovorimo, može jeftinije. Upravo je to čar ovog vašara, mogućnost dogovora i nabavke alata ili antikviteta koje nećete pronaći na drugim mestima.